Dobrodošli. Dobrodošli u naš prostor transformacije i ličnog razvoja. Danas ćemo se upustiti u jedinstveni proces koji je osmislio dr. Grigorije Grabovoj. Proces odmotavanja klupka sa problemima. Ovo nije običan trenutak. Ovo je trenutak kada se suočavamo sa našim klupkom problema i odmotavamo ga nit po nit do potpunog nestanka. Vi sada zamislite na kom problemu ćete danas raditi i zamislite kako izgleda to klupko problema. Da li je to možda neki porodični problem ili neka bolest ili nešto što želite što pre da rešite. Sada već osmislite kako to izgleda i idemo direktno u proces rada. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju. To je znanja koja bude vaše super mogućnosti da se brzo samo iscelite i da rešavate svoje probleme daleko brže nego do sada. Naša današnja tema je dakle učenje doktora Grigorija Grabovoja, odmotavanje klupka sa problemima, brz nestanak problema i bolesti. Materija se predaje iz knjige Put u večnost od Jelene Loginove. Nabavka knjige ide na +3816072522929. Inače, ova tehnologija se pojavljuje u autorskim seminarima doktora Grabovoja, da znate da ovo jeste izvorna njegova tehnologija i Jelena Loginova je to prenela u svojoj knjizi koja se zove Put u večnost, koja je veoma laka za razumevanje. Pošto je moja knjiga već prodata odavno i nema je, dakle ona je bila najjasnija, a odmah posle nje vam je knjiga Put u večnost, tako da je možete nabaviti. Ima i povoljnu cenu i naravno da možete da napredujete što pre. Sad ćemo da vidimo kako se radi ova tehnologija odmotavanje klupka sa problemima. Vidjet ćete da je tehnologija veoma jednostavna, ali isto tako ću vam reći što se tiče samog razumevanja ovog dela i ove tehnologije, mnogi se bune i ne znaju kako da je odrade. Imaju neki zbun u sebi, nešto im nije jasno. Hajdete sada da mi ovu temu obradimo lepo i da svima bude jasno i da svi ovo mogu da odrade. Ova tehnologija se pokazala vrlo svrsishodna kod lečenja od kancera i ja znam nekoliko slučajeva koji su se u potpunosti iscelili od kancera sa ovom tehnologijom i kombinovanjem još i sa nekim drugim tehnologijama. Svako to izabere sam, onako kako ga njegova duša i srce vodi. Bitno je dok radite tehnologije da osjećate da ste već isceljeni, jer vi već kad ste postavili zadatak, on je već ostvaren. Sad, zbog čega čovek ne dobije isceljenje odmah u svom telu? Zato što ga svest sprečava. U svesti se nalaze programi da se neke bolesti leče 5, 10, 15, 20 godina i autoriteti su rekli da neke bolesti su hronične i da traju ceo život. Dakle, to nije tačno. Mi smo kod Boga stvoreni da budemo večno zdravi i onda je bolje da sledimo taj put, a ne neki drugi put koji nam je nametnut preko medija, preko autoriteta i mnogih koji u stvari ne razumeju ni zašto su došli na ovaj svet, ni šta im je svrha, niti razumeju govor svoje duše. Razumeti govor svoje duše je nešto što nam je sada u ovom trenutku svima jako potrebno. Kogod želi da se isceli od bilo čega ili da reši neki problem, sve to možete uraditi lepo, stavite svoje predivne ruke na svoju još lepšu dušu pred spavanje i ujutru po 10 minuta. Ako vi u početku ne čujete vašu dušu, ona čuje vas, a to je dovoljno. Obratite se svoje duši, da vam treba brzo isceljenje, da vas uputi na put, kako to da ostvarite i vi ćete dobijati jasan putokaz. I šta treba da naučite i koliko treba da radite na sebi
uglavnom vaša svest će se kroz ove tehnologije složiti sa tim da vi možete sami sebe da iscelite i da vam nisu potrebni nikakvi autoriteti. I da vidimo sada kako radimo sa ovom tehnologijom odmotavanje klupka sa problemima. Zamislite na desnoj ključnoj kosti, blizu štitne žlezde, malo klupče slično klupčetu vune. I naznačite, to su moji problemi, bolovi, bolest ili neke situacije koje vam ne odgovaraju. Vidite ovu sliku desno, u desnom ćošku. Ja sam namjerno ovde naznačila šta je leva, a šta je desna strana, da bi vama bilo lakše za rad. Znači, na slici je naznačeno da je desna strana ona koja je i vaša desna. Tako će vam biti mnogo lakše da pratite materiju, a inače postoji neko saglasje već poslednjih 30 godina da se ovako prikazuju crteži. Znači, ono što je sa naše desne strane, to je desno i na crtežu. Nekada nije bilo tako. Nekada je bilo suprotno. Znači, ono što je s naše desne strane na crtežu je bilo suprotno. Međutim, ja ću na crtežima sada tačno da naznačim šta je desno, šta je levo, da biste mogli lakše da primenite. Jer kad upamtite vizualno tehnologiju, uvijek ćete je znati primeniti. Dakle, stavite tu sa desne strane, dakle, na desnoj ključnoj kosti, blizu štitne ili štitaste žlezde, kako god hoćete, malo klupče. I ono je slično klupčetu vune. I vi ste sad naznačili koji je to problem i vidjet ćete koje boje to klupče. Kod nekoga može biti sive boje, kod nekog može biti ono prirodna boja vune, kod nekog može biti crno, kod nekog može biti pink, crvena. To nije važno. Bitno je da vi to vizualizujete. Ako ne možete da vizualizujete, uzmite, evo, neku od ovih slika sa klupčetom, a možete ako imate u svom domu uzeti to klupče u svoju ruku i onda sa tim raditi. Šta ćete dalje raditi? Odmotavat ćete klupče, voditi ga kroz srce, želudac, kroz unutrašnje organe. Vizualizujte da se ovo klupče brzo smanjuje i razmotava. Znači, to znači da se problem brzo umanjuje i odmotava. I u potpunosti se odmotao i nestao je na kraju. Znači, od klupčeta više nema ništa, problem se odmotao i više ne postoji, nestao je. Kada vidite da klupčeta nema, prevedite ovu informaciju u moždanu koru, potvrđujući sve je u normi, ja tako hoću, tako jeste i tako će biti. I hajdete sada da svi zajedno uradimo, evo možemo uraditi minut, dva ovu tehnologiju, ako vam treba više vremena, vi zaustavite ovde klip i odradite onoliko vremenski koliko vama je potrebno u ovom trenutku. Nekome će možda biti potrebno 5 minuta, nekome će biti potrebno pola sata. Sve zavisi od toga koliko vam je organizam zdrav, koliko vi u ovo verujete i koliko ste u stanju da radite dugo koncentracije. Neko je veoma nestrpljiv. Iako je bolestan, on hoće to da uradi za 2-3 sekunde, a to tako ne ide. Vi ne možete svoju svest strukturirati za 2-3 sekunde, jer svest se na ovaj nivo strukturirala hiljadama i hiljadama godina. Kroz ko zna koliko reinkarnacija. Da mi ne verujemo sebi, da ne verujemo Bogu, da verujemo autoritetima, izgubili smo večni život, dobili smo telomere, dobili smo mnogo toga što uopšte nije po normi Boga. I bolesti, i starenje, i odlaske. To nije plan Boga. Niti je to ikada bio plan Boga. Sada treba svoju svest strukturirati. Šta to znači? Pa da naša svest bude jednaka svesti Boga. Da budemo svesni svojih super mogućnosti, da možemo uvek sve uraditi za spas sveta
Znači na globalnom nivou, na lokalnom, za sebe lično i za svoju porodicu. I sada ćemo krenuti ovo da radimo. Znači zamislite neki vaš problem, bilo koji, recimo hoćete da se rešite bolesti ili da rešite porodični problem, šta god hoćete. Ili da rešite finansijski problem i to isto može. I sad ćete vidjeti koje boje taj problem i to klupko i stavit ćete klupko tu na desnoj strani, pored ključne kosti, znači blizu štitne žlezde i reći ćete ovo klupko predstavlja to, to i to. Šta predstavlja konkretno za vas? Bolest, hoćete da se rešite bolesti. Nedostatak novca, hoćete da se rešite bede ili minusa po karticama ili ovo klupko predstavlja porodične probleme, hoću da se porodični problemi dovedu u red, ili ovo klupko predstavlja poslovne probleme i probleme u mojoj firmi, hoću da se reše ti problemi. Dakle, svaki problem možete ovako raditi. I sada ćete odmotavati klupkom. Znači, sada ga vodite kroz srce, pa želudac i kroz sve unutrašnje organe. Idite organ po organ. Evo, ja sam vam ovde dala neke unutrašnje organe, sliku da vam lakše bude da vodite, ili se samo prepustite svoje intuiciji i pustite da se klupko odmotava, da samo ide kroz vaše telo. Dajte vođstvo duši, možete tako da radite, a možete i sami da vodite klupko kako hoćete. Ja radim ovu tehnologiju na jedan i na drugi način. Prosto osetim da li treba to da prepustim duši ili treba sama da vodim to klupko i vidjet ćete da za različite vrste problema će biti različit pristup. Neka ćete to odmah prepustiti da duša radi, a neki put ćete i tekako vi sa tim raditi i svesno ići od organa do organa. Doći ćete u situaciju da će se ovo klupko smanjiti, da će nestati. To znači da problem je nestao. Na informacionalnom nivou da, ali dalje treba da radite istu tehnologiju do potpunog nestanka istih tih problema na energetskom i na materijalnom nivou. I zbog toga se ova tehnologija ponavlja. Kada nestane klupko, samo ćete reći, prevesti tu informaciju da nemate više problema, prevodite u moždanu koru i kažete sve je u normi. Ja tako hoću, tako jeste i tako će uvek biti. Ili možete samo reći ja tako hoću i ovo važi večno. I sve je u normi. I hajdete sada svi zajedno da ovo uradimo minut, dva. Pa vas molim kada odradite tehnologiju napišite ispod četa kako je ovo prošlo kod vas, jer je jako važno da delimo iskustva, dolaze novi na naš YouTube kanal i da oni mogu da vide da je to lako, da svako to može da primeni, pa će i oni lakše ući u sve ovo. I upravljamo sad narednih minut, dva, na način kao što sam vam opisala.
Verujem da ste zapamtili na kraju kad se odmotalo celo klupko, prevodite tu informaciju da problema više nema u moždanu koru i potvrđujete sve je u normi, ja tako hoću, tako jeste i tako će biti. Ili recite ja tako hoću i ovo važi večno. Dakle, vidite, tehnologija je laka, ali je potrebno da se ponavlja. Možete se prijaviti za nove obuke. Obuka broj 1, duša vodi, uspeh prati. Imate 29 seminara o duši uživo online, individualni trening 1:1, ukupno 21 sesiju i praksu od 105 dana. Imate i mentorski rad sa grupom i pojedinačno i dostupnost mentora bukvalno 24 sata na dan tokom tih 5 meseci. Link je ovde dole, imat ćete ga ispod ovog klipa. Obuka broj 2, na jednoj platformi uspeh 100%, imat ćete 10 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu i 30 dana jutarnje prakse za početak srećnog dana. I za tih 30 dana ćete naučiti fantastično da upravljate i to će vam postati stil života. Naučit ću vas kako da uđete u svaki dan srećni i da vam ceo dan bude sreća. Inače da vam kažem da obuke će biti sada organizovane na sasvim drugačijem nivou. Neće biti više kao do sada ogromnog poklanjanja knjiga, dakle sa poklanjanjem knjiga smo završili, knjige kome trebaju, možete ih nabaviti kao što i svuda u svetu i neće biti obuka ako ih očekujete svakog meseca, od toga više nema ništa, dakle prelazi se na sasvim drugačiji nivo rada, imaćete sve online, imaćete puno toga na sasvim drugačiji način obrađeno, da vam bude sve odmah jasno, da možete odmah da primenite, a obuke koje su skuplje i koje traju više meseci, tu ćete imati uživo kontakt sa mnom, naravno online i imat ćete trenere. Znači drugačije se sad sve organizuje, nema više onog mog iscrpljivanja nenormalnog da svakog meseca radim nove seminare, to je jako teško. Verujte da ne znam ni sama kako sam izdržala da snimim 3000 video materijala i ovde 1300 na ovom YouTube kanalu. Pitajte bilo koga ko se bavi ovom materijom, svi će bukvalno pasti u nesvest kada čuje da je to neko uradio za 10 godina. Dakle, to je jedno veliko iscrpljivanje i to više ne mogu da radim iz prostog razloga što me i telo opominje. I evo vidite da nije bilo 10 dana klipova, jer jednostavno me je glas izdao i nisam mogla da govorim. Dakle, telo mi govori umanji, skrati, radi pametnije, radi drugačije, radi koncentrovanije. I sada sam se odlučila za takav način rada, jer trošiti glas, imati seminare dnevno 7-8 sati i tako 12 godina, to retko ko bi izdržao. Vidite, ne može se ići stalno na tu varijantu samo iscrpljivanja. Dakle, dve osnovne stvari sam vam sada rekla. Knjiga više neće biti na poklon, sa tim smo završili i još jedna stvar je da ćete na skupljim obukama imati direktan kontakt sa mnom i sa trenerima, a jeftinije obuke imat ćete snimljene materijale i naravno kada god bude mogla ja ću održati uživo i nešto besplatno. To mi je uvek radost i to hoću da uradim kada vidim da nastaju neki veći problemi, da dam neki svoj doprinos, da se lokalna ili kolektivna svest promeni na tom delu. Vi ako imate neke specijalne zahteve povodom nekih obrada, tema, video klipova, izvolite napišite u komentarima. Sve što bude mogla da odradim i što je u nekom mom planu sigurno ću odraditi, jer ipak ovaj YouTube kanal ostaje za stalno i uvek imate pristup svemu što je odrađeno.
I tako, dragi gledalci, odmotavši klupko naših problema, stigli smo do kraja ovog putovanja. Neka vam nova spoznaja koju ste stekli danas bude svetionik u danima koji dolaze. Neka vas podsjeti da unutar vas leži snaga da prevaziđete svaki izazov. Zapamtite reči koje smo danas ponovili. Sve je u normi, ja tako hoću, tako jeste i tako će biti. Ove reči su putokaz. Zahvaljujem vam se na vremenu koje ste proveli sa mnom danas upravljajući. Ponesite mir koji ste pronašli i neka vas vodi kroz sve vaše sutrašnjice. Ukoliko vam se dopao klip, kliknite na subscribe i zvonce. Tako pomažemo da algoritam YouTube-a proširi ovo božansko učenje do svih kojima je potrebno. Dakle, sve od nas zavisi. Ja sam svoj doprinos dala promeni kolektivne svesti. Molim vas da i vi sada uradite isto, da podelite ove video materijale svima kojima treba. Verujte, kada pomognete bakici nekoj staroj, da nema bolove u kolenima, da nema grčeve dok spava, vi ste uradili veliko delo. Samo je dajte da gleda klip i da zapiše brojeve i to će za nju biti dovoljno. Oslobodit će se bar 2 problema, grčeva u nogama i problema sa kolenima. Dajte deci koje idu da polažu ispite, dajte im brojčane nizove za bolje učenje. Položit će ispite, dobijat će visoke ocene i sa velikom radošću će dalje ići kroz čitav edukativni sistem ili obrazovni sistem. Dajte, molim vas, da pomognemo svima, i onima koji trebaju da ozdrave i onima koji se nalaze možda na stramputici trenutno, da se vrate na pravi put. Sve možemo uraditi, sve od nas zavisi, ali ako uzmemo svi učešće u ovome, da ovo znanje proširimo što šire i što dalje i da se radujemo rezultatima svih. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Budite večni i budite srećni.